Poštovani gledalci, dobrodošli u VIP klub. Ja sam Gordana Predić, a preko puta mene sedi ko? Ona je primadona bez pardona, a iza nje je više od 4 decenije umetničkog rada i u njima najlepše operske arije, prestižne svetske scene, partneri slavnih imena od Čangalovića, Marija Del Monaka, Jose Carrerasa, Giuseppe Di Stefana, Korskog. Peva otkako zna za sebe. Muziku je zavoljela još pre nego što je naučila i prva slova. Majka ju je uspavljivala Šubertovom serenadom, a otac ju je svirao Fibihovu poemu. U 5. je počela da uči klavir, u 7. je prvi put javno nastupila na jednoj školskoj priredbi. Proricana je blistava karijera pijanistkinje, ali je život hteo drugi kolosek. Smatra da za muziku ne postoje granice i da se svaka emocija preko muzike izražava. Slovi za metodičnu i upornu osobu jer uvijek je znala šta hoće. Njena snaga dolazi od osjećaja da je na pravom putu. A ona je izabrala umetnost, nesiguran poziv koji nit hrani, nit brani onoga komu se oda. Tatjana, Desdemona, Mimi, Ćoćo San, Bes, Janufa, Marženka, samo su neke od njenih rola, njen muzički opseg, kako sama kaže, ide od Baha do Sevdaha. Šećer uvek dolazi na kraju. Radmila Smiljanić. Dobrodošli. Hvala. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da pričam sa vama i da se podsjetimo vaše blistave karijere, vašeg uspeha od vaših najranijih početaka, zaista su to u pitanju od ranog detinjstva pa do danas. Mada, pre nego što krenemo na te blistave trenutke, da se osvrnemo na ono što sada radite, jer bez obzira što ste napustili na neki način scenu, vi ste prisutni na jedan drugi način. Pa jesam, mislim, nekako sve u svoje vreme i mislim da sam otpevala otprilike sve što me interesovalo i mnogo toga što me i nije baš tako privlačilo i tako, ali osjećam se jako ispunjenom, onako baš zadovoljenom jednom operskom pevačicom i iz tog mog faha i baš mi je onako lepo i mislim da sam sasvim na vreme prešla u te pedagoške vode koje su me toliko uzela pod svoje da evo predajem već dosta dugo na 4 akademije muzičke, predajem solo pevanje i iako sam u penziji, tako stekla sam umeđu vremenu tu divnu titulu emeritus, profesor emeritus, tako da mislim mogu ono što kažu do kraja života da predajem i da bude lepo i meni i ovoj deci koja žele sa mnom i to još uvek meni predstavlja jedno veselje, vrlo interesantan jedan istraživački rad sa puno entuzijazma, s puno ljubavi obostrane. To je individualni rad i onda mora biti i emocija uključena, inače nema rezultata bez toga. I lepo mi je, nekako sam ušuškana u tome i dobro sam se organizovala, tako da ovo sve funkcioniše baš lepo, a opet je to isto svet pevanja, svet umetnosti, znači moj svet. Da pomenemo gde se predajete, tu je fakultet muzike. Ovako, to je fakultet muzičke umetnosti, tu predajem specijalističke studije držim, a uskoro ćemo krenuti sa ovim doktoratima i sa masterom. A onda predajem na Akademiji lepih umetnosti, to je privatna akademija koja isto već 10-11 godina funkcioniše, tu sam od početka isto. I imam vrlo talentovanu decu, sad ih baš spremam za jedno takmičenje međunarodno. A onda u mojoj Republici Srpskoj predajem na mojoj Banjalučkoj rodnoj akademiji i ona isto tako 11 godina skoro postoji i ima talenata također zbog kojih vredi ići, jer djeca nemaju jednostavno, mislim, banalno rečeno, nemaju pare da se školuju van kuće i onda Muhamed ide bregu, a ne breg Muhamed i tako. I tako, eto, je jedno 11 godina i to. A onda još predajem i na Slobomir univerzitetu u Bijeljini, također privatni univerzitet od ove porodice Pavlović, koji su napravili onu ćupriju Pavlovića.
Tu sam bukvalno zbog jednog dečka samo prihvatila, ali sad ih ima već dosta i to neverovatno. Koliko god u Banja Luci se devojke javljaju, ovde se javljaju mladići, tako da ja sad fuzionišem odavde devojke, odavde mladići. I lepo je. I još uvek lepo. Možda onog trenutka kad osetim neki zamor psihički ili fizički ili nešto, ko će sad opet, onda ću stvarno prestati. Ništa ne mogu da radim bez ljube, bez tog zanosa, bez žara. Te snage koju sam ja pomenula samo u uvodu. Da, to mene drži i ja bez toga. Pa ja sam dosta kasno shvatila, recimo, a to je velika stvar, to sad pokušavam već sad da osvestim kod svoje dece i sve neka budu svesni toga, neka žive sa tim. Ja sam to baš u karijeri nekako baš saznala dosta kasno, ali ipak na neki način na vreme, da u stvari moja profesija je moj hobi. Malo ko može da živi od svog hobija. Ja sam divno živela i živim još uvek od svog hobija. Mislim, pevanje je moj hobi. I da bilo šta drugo radim, ja bi opet pevala. I ne dam se ni nagovarati, to već društvo zna. Hoćemo li rado, hoćemo ono i pevamo sve što kažete vi od Baha do Sredaka, to sam ja osmislila i takav program i čak sam izvela, bila u ovom međunarodnom pres centru kao promotivni koncert i tako, sa kolegom Batom, ovim Nikolom Raskovim. I provozali smo publiku, a konferencije je bio Minja Subote, baš je bilo lepo nekako, ali onda sam toliko zaplovila u te pedagoške vode da nisam imala ni vremena, a sad ću odmah malo nešto da moram da povežem, a i nekakva su vremena, znate, došla za, zašto sam u tom smislu malo povukla, glas je još uvek, Bogu hvala, tu. I takozvana ozbiljna muzika nekako. Prvo me nervira strašno i to što se tretiramo kao neki zabavljači i moramo da srozavamo neki nivo i tih kompozicija i ne znam, izvođenja ovog onoga, samo da bismo se dodvorili publici, umjesto da mi publiku izdižemo na viši jedan nivo. To je prvi moj razlog, a što ne mogu to da postignem nikako sama, ne mogu u svakom slučaju. A drugi razlog je, i to se javlja kod mladih kolega i sve, ali oni moraju pevati. Sad će biti lepi mladi, bave se time, učili su za to i moraju. Pa makar bili i zabavljači, eto. A ja ne moram više to, to sam odradila i to je jedan dio života koji je završen. A drugi je razlog, moram da kažem, isto finansijske prirode. Ne zato što trčim za paravinom i što mi trebaju, recimo, novci i sve, nego je ponižavajuće da ovo ispadne što sve humanitarno ili, ne znam, dobrotvorno ili dobro. Znate, nemamo para, zašto? Pa ovo je naša profesija, mi treba da živimo od toga. Mislim, kako sad to, razumete? Mislim, to je vrlo. Ja se osjećam dužnikom jer sam jedna od dobitnika nacionalne penzije i ja dok budem mogla pevati tu i tamo, kome bude trebao, to nije pitanje. Onda ne moraju da mi plaćaju. Za državu ne moram jer su mi stvarno nagradili su me, znate, pokazali su da im je stalo i da cene ono što sam ja uradila do sada. To je velika stvar i drago mi je da se to desilo, ne samo meni, nego baš celoj, ne samo mojoj branši, nego uopšte umjetnicima i svih od... Apsolutno, i slikarima, i vajarima, i sve to, ima i dosta zapostavljeni nekako. Najbolje su se organizovali ovi poete i to sve, oni imaju ta silna svoja neka okupljanja i silne nagrade, po milion nagrada, ne znam, neki. Mi nemamo, neki dan smo kolega Živan Saramanić i ja pričali na tu temu kako imamo samo jednu nagradu koju možemo, znate, onako pravo dobiti u životu i tako. Da se vratimo na tu priču, na vaše same početke. Pevate otkako znate za sebe, odrasli ste u muzičkoj porodici, sticajem okolnosti, imali ste vrlo interesantan životan put. Pa da se vratimo na tu Banja Luku, kasnije možemo i na Gradišku, gde ste i počasni građanin. Ima još tu dosta tema. Evo da se vratimo na Banja Luku, na same vaše početke. Muzička porodica koja je menjala svoje stanište, odnosno menjala, selila se, a vi sa njom. Ja se, pa moji su roditelji
predavali, tata je predavao violinu i predavao je u učiteljskoj školi muzičko to vaspitanje i jako je zaslužan između ostalog što je jednu jako pametnu stvar napravio. Izbacio je violinu iz kao pomoćno sredstvo iz te nastave muzičkog vaspitanja i uveo je tamburicu. Jer to je mnogo privlačnije i mnogo lakše za mlade učitelje, a i za mlade za decu kojima predaje i koje se bave i to možete misli po selima i sve sad treba da vam sa violinom, mislim da daje intonaciju, sve tamburica je tamburica, onaj prim. I sve, to je to. I osim toga je bio sjajan horovođa, tako da je imao uvek neke prve nagrade na takmičenjima i sve toko. Jedan veliki entuzijazam u kući, nikad nije bilo para, ali je bilo entuzijazma preko, to je stalno se to nešto kombinovalo, pevalo, uživalo u muzici, izmišljalo. Dva brata imam, starijeg i mlađeg od sebe, obojica, sad oni su džezeri, ovaj stariji još i nešto, nešto se jedno vrijeme bavio i narodnom muzikom, ali ovaj mlađi isključivo džezom i to po celom svijetu, po celoj Evropi, ta saksofonista i mislim to je bio lom po kući. Nešto fantastično, mislim to je jedno tako bogato detinjstvo, nije bilo ni televizije, ničega, ali smo mi samo pevali, svirali. Jedina sam ja, eto tako, mislim, trebam da volim s društvom i da zapevam. Čak imam i za jugoton, ne jugoton, kako se, jugodisk, daj. I jugoton imam, nije jugoton, ne znam kako se zvao, u Sarajevu jedna kuća diskografa, isto starogradske pesme imam snimljene na nekoj ploči, a onda imam jednu audio kasetu sa starogradskim pesmama ovdje u Beogradu za jugodisk i sve. I to se odmah nešto razgrabilo, poslije se raspao taj jugodisk i to nema više. I imam jedan CD u životu ovdje, to je s kojim se dičim i ponosim, ali i on je razgrabljen, čak nemam ni svoj primjerak uopšte. Sa Nikolom? To je sad pet dueta sa sinom i jako sam ponosna i srećna zbog toga što sam toliko dugo trajala i što sam uspjela da ga dočekam, a što je on rano počeo, a ja još nisam bila tako završila. I maestro Bojan Suđić koji je sjajan, jedan dirigent, jedan sjajan mladi čovjek i da njega bilo pitanje, to je bilo vrlo brzo i kvalitetno urađeno. Obično što je brzo, to je kuso, to je bilo jako saradio ovim orkestrom. Sjajno smo sarađivali i tih pet najtežih dueta baš za sopran i bariton. Mislim, a teško je bilo naći pet dueta gde nismo neki ljubavni par, jer je bilo mnogo smešno. Mislim, majka i sin i degutantno i sve. I našli smo. I tako da je to, ne znam, iz Aide, iz Butterfly, iz Trubadura, iz Cavaliere Rusticane i malo Mozarta i tako. E sad, detinjstvo, znači obojeno muzikom, rasli ste, naravno, od ranih nogu instrumenti u kući, klavir, zašto? Svake večeri, potpuno, mi smo imali seance, spontano, to nije ništa ni po dogovoru, mama sedne da klavir, počne da prebira, ali od klasike tu je to bilo, što ste spomenuli, Schubertova Štenthen, odnosno Serenada, i tako to je ona i sebe pratila, jer mama se školovala u Gracu, u stvari bila u onim pansionima, gdje se sad kod Mirjam, kao ova mala u ovoj seriji, bila u tim pansionima i onda je učila klavir i tako između ostalog, ali su onda čuli da ima divan glas, i onda su je poslali školova glas i tako, ali ništa, onda je dojurila u Banja Luku, mama joj se bila razbolela i onda joj je tata čapnuo i onda je počeo rad, dobila dvoje dece, poslije dobila treće dete i to je bilo samo gola borba za opstanak. Bežanija ovamo u Beogradu, uvijek majka Srbija, čim zapusa tamo, Srbi nešto pod mišku, najbrže što može, dođem ovo i ja sam rat provela ovdje u Beogradu i onda smo se vratili poslije rata tamo u Banja Luku i divno mi je bilo, ja sam patološki prosto vezana za tu moju Banja Luku. Braća nemaju taj osjećaj, ali ja rečemo moja pupčana vrpca nije presečena uopšte. I meni još uvijek sada srce tako zaigra kad treba s autoputa da skrenem u Okučanima za Banja Luku. Ali Banja Luka to i obimni koristi, ali neka me koriste, ja sam njihova i neka me koriste. Sad sam i senator postala Republike Srpske, ne znam da to znate. Da se pohvalim jer sam jako ponosna na to, mislim to mi nešto znači. Mnogo mi znači u stvari. Ono što je još interesantno vezano je za detinjstvo, znači veselo odrastanje, škola vam nije nikad bila problem, važili ste za... Ma puštali su me, ispostavilo se prema...
kaže, poklanjali smo ti osam, jednom je na nekom skupu zvaničnom i sve, i onda profesorka se javila, ja nisam ni prepoznala, i ona kaže, pa ja sam bila tvoja profesorica, a ja kažem, evo, pa možete ti im kažete kako sam ja bila dobar učer vraga si, kaže, bila, sve smo ti poklanjali, osam, znali smo već šta ćeš biti, znači mi sad da te gnjavimo s nekom hemijom, fizikom, ovo, ono, to mi stvarno nije išlo nikad. A svirali ste klavir. U sedmoj godini je bio taj prvi javni nastup. Jest. Kako je to izgledalo? Pa, pošto su svi očekivali da budete pijanista. Da. Meni je tako išlo to od ruke da, recimo, posle na srednjoj školi ovde u Stankoviću jedno vreme sam bila na srednjoj muzičkoj školi, pa je moja profesorka klavira, gospođa Hajeku, odvela me svom čuvenom suprugu na akademiji, gospodinu Emilu Hajeku. Kad je vidio ruku moju, kaže, treba 10 puta na dan da zahvaljuješ Bogu što ti je dao ovako ruku sjajnu za klavir, i volela sam i sve, ali onog trenutka kad sam zapropevala, klavir nije da otišao u drugi plan, nego u 32. Pa tako isto kod mog sina, identično se desilo. Samo što je on dogurao, on je završio srednju muzičku školu, baš klavirski odsek. Ja sam teoretski i pevanje, ali on je klavirski odsek i to mu mnogo koristi sad, evo, i u pedagogiji, a i u spremanju uloga i tako. E sad, ono što je interesantno, kako ste došli na taj životni kolesek pevanja? Kako je slučaj vas vodio do toga da vas čuju, da vas vide i da vam kažu da ste za pevanje? Pa ja sam to znala. Od majčine utrobe, ja kažem, meni nije trebao Stipe Šuvar da me usmeri. Ja sam znala da sam ja to, i samo je bilo pitanje trenutka i sve se nešto nameštalo. Meni prosto, kada mi Božja ruka me vodila u pravom trenutku na pravo mesto. Recimo, evo da preskočimo to detinjstvo gdje su mi uvaljivali lutku već sa 8 godina i te uspavanke sam pevala sa lutkom i tako toga se sećam. Mislim, kao da je juče bilo i od uvek i uvek u nekom horu, solo, pa tamo, pa vamo. E, onda bila sam drugi razred srednje muzičke škole, znači imala sam 16-17 godina. Toliko me je željno čekala profesorka pevanja koja je dolazila kod nas sa neke žurke. Julija Pejnović. Umjetnička Julija Pejnović, bravo. Bravo, jeste, po kojoj duši. I ona uvek tako, tata i mama pravili se važni, pa ajde zapeve nešto, ono. Tako se curetaka, još sam imala i apsolutni sluh, pa onda i to bilo još dodatno i ovako show program. I pevala sam, tu je dolazio i Adem Čejvan, tu je dolazio Vlado Zeljković, nas najveći, David Štrbac i sve. To je bilo, deci je bio inače zabranjen pristup, ali eto samo tako za neko pokazivanje i to. I onda sam morala odmah da napustim i tako, i to su bile neke noćne sedeljke, ali tako neki umjetnički sastav, divno je bilo u Banja Luci. Imali smo i operetu, znači hor, orkestar, solisti, sve. Sad ne možemo nikog da na orkestar gradski da oformimo, to sam s tebi sad zacrtala sledeće. I I onda je taj profesor Kapejnović kaže, ja ne mogu prosto da je dočekam, ali ne sme se dok se pubertet ne završi, nije preporučljivo nikako da se profesionalno krene. I ja sam bila ko zapeta puška potpuno da počnem i počela sam tu negdje u 16. godini. Tako da sam imala dobri 17 godina i drugi razred srednje muzičke škole. I onda je veliki, po kojim duši, Miroslav Čangalović, naš najveći bah, gostovao, imao svoj koncert kod nas u Banskom dvoru. Jedno je od najakustičnijih dvorana zaista u Evropi, to su rekli svi i od veliki umetnici Oistrah, Menjuhin i ostali. I pratio ga je naš divni profesor Dušan Trbujević, pijanista, sjajni, i onda su mene odredili da okrećem note, mislim. I tako da imala sam tremu zbog toga biti zajedno na pozornici sa takvim velikanima, za mene tada onako malu Banja Lučanku to bilo veliko. I tako, ali sam bila tako fascinirana Čangalovićem da na kraju nekako sam se sve i držala i koncentrisala i sve, ali smrt Borisa je otpevao od kako je doneo i sve, ja sam se rasplakala na pozornici, pored, mjesto da okrećem note, meni se sve zamaglilo strašno i sve. E sad, poslije je bio neki mali koktel, ovako prijem, i onda su pitali ovoga profesora Dušana Trbujevića, jeste zadovoljni kako vam je mala okretala note, kaže, sjajno, bila sve po dve strane odjedno, mislim. On je jako duhovit i tako, ali tad onda je zamolila profesorka Pejnović, prišla i zamolila da li bi on imao vremena sutra da mene čuje, da sam u stvari namenski tu
nameštena kao neki talenat, izuzetan ovo ono, i on se zaintrigirao i on je mene, našao je vremena pre puta da me čuje i odmah je rekao, ti nemaš šta da tražiš, ti moraš da ideš odmah za Beograd, ovo ono, evo iduće godine, odmah ne treći razred, javi mi se i sve. I ja sam se došla u Beograd i javila sam se i eto, on me smestio u srednju muzičku školu treću godinu i sve. I posle, kad su godine prošle, ja sam bila u Sarajevskoj operi. Ne znam da sam još i diplomirala, kad me zapala luda sreća da mu pjevam ćerku Kseniju u Borisu Godunovu na turneji po Italiji. Možete misliti, koja sreća. A tri dana pre tu turneju ja padnem i slomim ruku ovde. Tog plakanja, tog kose, čupanja kose, očaja, užasa, ovo ono, da bi na kraju našli solomonsko rešenje i onda su mi napravili neki uski rukav do ovde, a one ruske, one već odežde, i onda sam držala celo vreme ovako, ja sam i putovala s tom slomljenom rukom i izigravala, niko ništa nije primetio, a poslije na prijemima su mi se Italijani na taj gips potpisivali kolege i svašta pisali nešto po tom gipsu koji i sad negde čuvam i tako. E onda opet nisam videla Čangalovića godinama i onda sam, kad sam došla u Beogradsku operu kao solista, onda sam imala čast i veliko zadovoljstvo i veliku korist da pevam s njim mnoge uloge, mnoge opere, sve prva, tako rekući, prva izvođenja. Ivan Grozni, Ivan Susanjin, Porgy Bess, s tim smo napravili zaista jedan bum, dva bosanca, izigravi dva sunca. Porgy Bess, pa onda Zamaklav Ovradok Bele Bartoka, to je 60 minuta, opera traje, sami smo na sceni nas dvoje. Da možete misliti, to treba ispuniti, to treba doneti, to je ono Zamaklav Ovradok, pa sam ja ona zadnja žena, ona cela storija. I to nam se baš posrećuje, taj rad je bio krvav, ali on je bio tako predan i ja sam toliko profitirala od tog čoveka i sada radim intenzivno na tome da se obeleži. Prošle godine, nažalost, je bilo 10 godina od njegove smrti i niko ništa nije uradio u našem stilu i sve. I ja se sada žurim da bar koliko toliko približim da ipak ne bude daleko od te godine, da napravimo jedno veče da se seća na njega ovde, a i u Banja Luci. Jer generacije i generacije i ne znaju, morat ću snimiti. Ja moram da priznam da i kad sam se pripremila za ovaj razgovor, da sam čitajući neke tekstove, uglavnom vas pominju i vezu za strane, slavne partnere, međutim, Čangalović još tu i tamo se negde tek pomene, tako da to pokazuje koliko su ove nove generacije. Ma ka? A da vam ne kažem, izvinite, kad je on otišao u penziju, onda mi je neko, ne mogu da se setim ko, samo znam šta mi je rekao, onako potapšao po ramenu, da li neki glumac čini mi se ili nešto. E, kaže, sad si nasledila titulu koju? Prvo grlo Bosanske krajine. Grlo kao nekog. Da. Bosanske krajine. Aj, to je bila velika čast za mene. I sad je. Dosta mi još malo Banja Luci. Divno odrastanje, postale ste tri drugarice. Sestre Peters, kako su vas zvale, Elsa, Fatima. Sister Peters i Fatima i ja. Jeste. Da vam kažem, ja sam to namerno izvukla u onom užasu od početka rata i tih sukoba i te mržnje i sve. Htjela sam da pokažem, da dokažem i da ljudima malo, mislim, objasnim neke stvari o tom suživotu, kako se vi kažu, i sve na tim prostorima. I sad smo mi prosto, mislim, grubo rečeno, ono, osuđeni na to da jednostavno mi moramo da živimo zajedno. U stvari i ne moramo, ali mi smo se lepo nekako tako uklopili i svak. Šta se meni tiče, šta koji je za svoji vrata, da li se klanja ili se Bogu moli ili bilo šta, uopšte me ne interesuje. Gledam neke druge stvari kod čoveka ili ne gledam. Mi smo bili u muzičkoj školi, mi smo bili ono enfant terrible, svaka za sebe, mislim, nešto, a opet smo funkcionisale zajedno najbolje i tad su bile popularne ove crnkinje Peters, a pošto smo sve tri bile malo ovako jača kategorija, onda su nas tako prozvali i pevale smo jako dobro i tako i talno po igrankama, vitlale se po Korzu, tad je bio Korzo glavni u Banja Luci, to je nešto što ove generacije ne znaju koliko je to lepo. Sve je lepo i Facebook, druženje, ovo ono, ali to proći od Hotel Bosan do Hotel Bazin, želi se samo jedan put da protrčiš i da vidiš samo simpatiju ili eventualno čak u mimohodu da ti ono neku ceduljicu tutne u ruku
ruku ili ja, ovo pisance ljubavno, pa to je nešto divno. Pa onda sa drugaricom na ćošku nikad se rastati. Pa te priče, sedimo na zidu, klatimo noge i pričamo, mislim to. Ja sad meni su čak stavili studenti na Facebook. U par dana sam dobila 59 prijatelja, nemam vremena. Sad sam još dobila neki 16. Ne znam, uopšte, sad da uzmem godišnji odmor jedino od ova četiri fakulteta. Samo da odgovorim, da se javim. A s druge strane, stvarno mi je drago i lepo je, mislim, i lepo je što tu ima dosta bivših studenata, ono je onda poruke iz Sidneja, pa ovamo gore iz Osla, pa ne znam, tamo iz Berna. Predivno, sad znam gde su, šta su, šalju slike sa decom, sa muževima, sa Milina. Ima svoju uloga, iz uloga i bave se onim, za što sam ih ja spremala, to je velika stvar. Dobili ste stipendiju, odnosno otišli ste u Ljubljano prvo. Ja sam otišla u Ljubljanu da studiram, spremna on tamo. 20 tamo koji je bilo na prijemu, 20 njih, da. Izabrali su samo... Ne, 18, ona, 18 nas je bilo, a profesor je imao već tada preko 70 godina i taj profesor Juli Beteto. I on je izdvojio, samo je mene uzeo jer je rekao da zbog godina i tako najviše sam mu se dopala i radio je sa mnom. Ja sam tamo morala težak put da prođem, prvo sa svim drugim mentalitet, u internatu sam bila sa 10 Slovenki u sobi ovako okolo kreveti, u sredini klavir i ja 11. i sad uveče kad se ugasi svetlo u 10 sati, vaspitač ugasi svetlo i one počnu ljubavne ove neke dogodovštine, smeju se ko lude, ja ne razumijem ništa u slovenščini, pričaju, ja pod jorgan i plači. Prvo veče, drugo veče, opet pod jorgan plači, treće veče. Ma posle toga, reka je bre Smiljanička, pa ti koja držiš ono banku, ono sad odjednom, tu ne liči na mene. I onda sam se upela stravično i onda sam tako savladala slovenščinu da nisu mogli da veruju da nisam odande. I tako, i onda sam ja bila ono što pričala, ja onda njih zabavljala i tako. Imam mnogo prijatelja. Međutim, nažalost, kad sam to tako savladala, kad sam polagala sociologiju kod Borisa Ziherla, mislim, političara koji je u slovenščini, ja ni na srpskom, na svom materijem jeziku ja ne razumijem u čemu se to radi u toj sociologiji, toliko je to daleko od mene, a kamo li uslavio, ali to sam ja to sve uradila i poslije 3 semestra sve Bog zna kako i komorni zbor RTV Ljubljana i sve sam tu pevala naravno da bi se mogla izdržavati. Ali poslije 3 semestra mi profesor umre, infarkt, ovo ono, i umre, tu su mi pokopane bile sve nade. Došla sam kući, samo plačem i srećem, moja tata mi je bio na nekom tamo simpozijumu i sretne maestra Pozajića, Mladena iz Sarajeva, šta ti radi na tvoja talentovna ćerka, ne pitaj me što, kaže, ono je kod kuće sedi i plače. Pa što plače i tako, umro je profesor, ne zna šta će sada, a ja baš se konačno uklopila u tu, u slovenačku sredinu i sve, i sad ne znam što... Ma nema šta da plače, bre, reći. Odmah neka dolazi u Sarajevo, dobit će sjajnu profesorku, dobit će stipendiju od Sarajevske opere, ovo ono, i sve je tako bilo. Ja sam prešla u sred školske godine, nisam izgubila ni jedan ispita, ne godinu, i odmah su me primili tamo i u operu, i tamo sam i diplomirala, i magistrirala, i počela karijeru, i sve dok me nije čuo maestro Danon, i doveo prvo preko Barcelone u Beogradsku operu. Sad ćemo da pogledamo EPP, ali ćemo se vratiti još na te sarajevske dane i naravno na ono što je sledilo posle. Okay. EPP. Možemo da nastavimo našu priču. Sarajevo, kažu da ste čuli na radiju jednu svoju koleginicu kako peva, pa ste poželili da tako i vi pevate i da ste tako u stvari došli do svoje profesorke. To je tačna priča. Kako da ne, Ljiljanu Molnar Talajić, apsolutno, bravo, bravo, to ste negde iščačkali iz ovih intervija, bravo, bravo, baš ste se lepo spremili. To je tako bilo jedno pevanje, jedno lako, jedno normalno, milozvučno, prirodno, bez izopačenih vokala, bez forsiranja. Evo ovako želim da pevam. Pa tata moj kaže, pa eto ona ti je učila kod te profesorke što je rekao maestro Pozajić. I kaže, ona je učila kod Brune Špiler, znači Bruna Špiler se zvala, po kojoj duši također. I eto, pevaćeš tako. Znači, to je to. I ja sam onda došla i Bruna je stroga bila, sasvim, mislim, dušu mi je izjela, ja se nešto nisam dala, pa sam se onda
dala, pa se pokaba. Svašta je tu nešto bilo, ali u stvari sam imala veliku korist. Ja nisam nikad posle te profesorke, ona je tako za mene bila dobar, sjajan pedagog, da ja nisam nikad imala potrebu, kao mnogi pevači, da nešto idem po nekim master klasima od usta do usta, ko narodna pesma od jednog do drugog profesora tamo ovamo. Ja sam samo ono što sam od nje kupila, posle sam se sama nadograđivala i niko mi više nije trebao u životu, apsolutno. I životno mi je pomogla kad sam ovde došla i kad me snašao onaj divni užas pevanja sa Del Monacom, to ste negdje verovatno isto našli. Doći ćemo. Što nisam znala šta je pasija trema, jer nikad ni pre ni posle u životu nisam imala toliku tremu kao tada. Sam dragi Bog ju je doveo na tu predstavu da bi videla kako njena studentkinja sa najvećim Otelom sveta peva, a meni je to bila treća predstava u životu Otela. Dve sam pevala pre godinu dana pre toga i posle nešto nismo imali više Otela za glavnu ulogu i onda nije ni išlo, i to na srpskom jeziku isključivo. I sad bez jedne probe, bez išta, stil kome gurno. Bukvalno sam pred predstavu ostala bez glasa. Ja nisam znala se može bukvalno ostati bez glasa. Samo topli vazduh. Ja napravim, ima slika, nema ton. Uopšte. I sreća, profesorka naiđe ono da me ono, za to i to i to je, za sreću, da me poljubi. I ja joj kažem, ja nemam, profesorka, ja nemam glas. I ona me ubaci u jednu sobu i mis po mis, prvo mi smiri dah, potpuno koji mi se popeo ovde, mi se srce popeo. Evo. Ili si išla u pete, ne znam, nije, ali nešto me je ovde pritislo stravično. I onda mis polako, sreća smo imale dovoljno vremena. Ona je meni bukvalno vratila glas, potpuno strpljenjem i znanjem. I onda sam ja izašla nekako na tu scenu kad sam morala već ono gore negde. A on je bio dole u prvom planu i onda hor. I sad u meni kompleksi dok čekam taj naš prvi kontakt i sve, već sam ja na pozornici, tako, negližeju, plave kose, ovo Desdemona i sve, a ja kažem, Bože, da li sam ja normalna, pa kako sam se usudila uopšte sa najvećim Otelom, ja sam leto pre toga učila sama tu Desdemonu, sam spremala, tako mi je rečeno, u Beogradskoj operi da ću doći u angažman za 100-godišnjicu opere, ću biti primljena 1. septembra 68. kad se slavila 100-godišnja opere i da ću odmah imati dve premijere i da moram doći sa spremljenim ulogama, uloga Stanke iz prve srpske opere na Uranku od Biničkog. I odmah poslije toga, to je krajem septembra i odmah 2. oktobra, sveća se ko sad, Otelo, to su, znači, su diametralno i različite stvari i sve skupa, ali ja sam to sve lepo ispremila i tako. I sad ja na srpskom izgreko, Bože, ja sam sa njegove ploče učila nedavno to sa Renatom Tebaldi, jer mi je ona bila tada miljenica najveća i na neki način i ostala. I jao, ja sam, pa provincijalka Radmila Smiljanić iz Banja Luke, pa šta ti tražiš sa Marijom Del Monacom, da si no? Meni je došlo se uhvatim, već hor odlazi, treba da ostanemo potpuno sami na podru. Meni se uhvatim bar za zadnje horistu, ono da neko sa mnom ostane, da ne ostanem sama s njim. Međutim, sve to trajalo do momenta dok se on nije poluprofilom onako krenuo, jer tako ide, jel? I muzika i sve, i dok nije otpevao La mia dolce Desdemona, mislim, i pokazao, kad je neko takav umjetnik pravi, kao što je on, toliko u liku, potpuno, on je sa tom jednom malom rečenicom samo napravio tu atmosferu tako autentično, tako ubedljivo, da sam tog istog momenta automatski prestala da budem Radmila Smiljanić iz Banja Luke, nego sam postala njegova Dolce Desdemona. I to sam ostala sva četiri čina. Bukvalno, čovjek me vodio, bilo je nešto kao da smo 1101. put pevali to i glumili, sad ni probu nismo imali, nismo se ni upoznali čestito, samo na prijemu u Skupštini grada, dan pre toga nešto na brzinu i tako. Strašno. Ali je bilo euforično, ovacije, potpuno. I onda su između ostalim svi dotrčali na pozornicu, odmah posle, kad se spustila zavese i tako. I između ostalih i moj tata i moj muž. I onda su oni njemu krenuli da čestitaju i tako. Ne, kaže, vama treba čestitati. Kaže, fato tutto come te baldi. I ja vidim, nailazi moj direktor, pokojni maestro Miladinović, rekao, maestro, možete ponoviti?
Odmah sam se već izbezobrazila. Neko da možete da ponovite da čuje direktor. Mislim, tao tako malo šale, ali to je za mene bilo toliko veliko. Znate, na početku karijere kad ti neko ukaže toliko poverenje i moja kuća, broj jedan, a broj dva, eto takav jedan umjetnik. I onda, mislim, ja nisam ni sumnjela da sam na pravom putu, jesam, ali ipak treba malo vetra da te pogura. Malo vetra prvi te veter pogura. Prvi veter je dunuo Oskar Danon. Ono što ste me pitali. Da, prvi veter je Oskar Danon koji vas je čuo. U Sarajevu, ja sam čula da on dolazi, da ja sam već bila solista, već sam diplomirala i već sam neke uloge pevala, između ostalog otpevala sam najveću i najtežu ulogu maltene u životu, to je Katarina Izmajlova Šostakovića, 4 čina, 9 slika, a režirao je ni manje ni više nego Boro Drašković, koji dramski, filmski režisar, koji nikad ni pre ni poslije toga u životu nije režirao operu, on nije bio spreman ni na kakve kompromise, ne možemo mi u svakom položaju pevati. Eto, mi smo bili neki inovatori, još sad već se sve izbezumljuju na sceni, sad se lomataju strašno. Sad stvarno je to vreme došlo, ali tada nije. Tad si bio ko šifonjer, staneš i pevaš. Zato su svi bili ovaki ogromni i sve i nije se tražilo ni izgled, ni ništa. A on je došao, upravo je radio sa Whiteom film Lady Macbeth scenskog okruga, jer po toj noveli je i priči je napravljena, libreto ove opere, Katarina Izmajlova, i onda je on to preneo bukvalno na scenu i to je bio takav uspeh. Na moju sreću, to mi se namestilo, a toliko su ljudi ogovarali, toliko su se hvatali za glavu, kaže, pa to je utopija, kaže, pa ovu mladu devojku će, kaže, odmah u startu uništiti, pa ona će ostati bez glasa, ona, mislim, teško je, naporno je, užasno, i glumački, i pevački, i intonativno, u svakom pogledu. Ali meni što god je teže, stalno mi je bilo tako, že to je veći izazov. I to sam se hvatala u koštac i sve dosadno mi je kad je nešto ovako. Ja sam često puta osjećala to tako, kao da sam već jedan život živela i sve to već otpevala. Jako lako bilo. A kakva sam po prirodi, znam da me možda više koštalo, sam morala da uložim veći trud, mnogo, možda se i ne bi bavila time, možda ne bi. Ali ovako mi je bilo, recimo, čak do Penderesko, koji je onako ekstremno 20. vek, kad sam za Dubrovačke letnje igre spremala pasiju po Luki. Luka spavlja, uzmem note, kao da sam i to već pevala. I to, ništa mi nije bilo teško da vam satim ili da platam čam ko repetitora pa da mi drda. Znači, ja to sve visio, pogledam, to je to. I znala sam onaj koji tempo i šta, kako, ne znam, to je nešto što imaš ili nemaš. Ima mnogo stvari u umjetnosti koje jednostavno ne možeš naučiti. Sad vidim se da je deco mojom i sve manje imam strpljenja i sve manje se onda dajem manje talentovanoj deci. Sad čuvam sebe samo za one dijamante koje treba samo ispolirati za zadnji ono brušenje vrhunsko, ono, politure. Dolazak u Beograd vas je stavio s jedne strane u prvi plan, a s druge strane ste opet morali i da da nađete neko svoje mesto koje vam pripada. Pa ste jednom i odbili da pevate zamenu i tako ste u stvari upali u tu prvu garnituru. Niste pristali na neke alternative? Ne, ali trebalo imati petlju. A imala sam, uvek sam imala petlju i uvek sam ostala svoja, često puta i na svoju štetu, ali mi je savjest nekako mirna. Svoja sam i takva sam kakva sam, ili me uzmi ili me ostavi i tako. Dobro, mislim, ima tu i tamo neki kompromisa koje morate da uradite i tako, ali mora čovjek da prvo da zna šta hoće i da to već isproba i da ima taj osjećaj da je to nešto realno i da je to pravilno što, i da je to pravo što ti želiš da uradiš. Izbrali ste odličan trenutak, važni gosti su trebali da stignu. Milka Stojanović nije mogla da stigne na... Pa nije bilo sigurno da li će stići ili neće, a naš maršal, predsjednik Tito, je trebao da bude i bio je na predstavi, baš toj prvoj predstavi hotela, jedinoj koju je on bio ugovorio, jednog hotela, dan pauze i jednu normu sa gospođom Bakočević, razumete? I to je bilo ugovoreno i ništa više. Međutim, mene je zvao to popodne na dan predstave direktor opere i da ja odmah s mjesta dođem u operu i da se našminkam, spremim ovo ono i da budem spremna
da uskočim jer pesava mora da ide pošto predsjednik Dorelje, pošto Del Monaco i sve to tako veliko, veliko da veće ne može da bude. A ovaj, kolegica Stojanović je gostovala u Kelnu i nešto je bilo sa avionom, nešto knap neko vreme znam da je bilo i hoće biti, neće biti, plašili su se da će doći, nisu smeli da reskiraju. I onda da ja dođem, pa ne dolazi ovdje, pogotovo što tog hotela, stvarno sam rekla da nisam pevala godinu dana, ali nije samo to, nego jednostavno i pevala na srpskom i nisam ni van toga sam, ali potpuno van toga, zaboravila sam strašno. A iznad svega to, i onda opet kasnije rekao, daj ti malo vremena da se malo presaberem i sve, i da vidim malo note, koliko se ja toga sećam, ovo ono, pa malo kasnije da se čujemo i tako. Pa smo se onda čuli kasnije, pa smo se još jednom čuli, pa ne znam više, ne znam koji put kad smo se čuli. Čuli, onda sam ja njega pitala, dobro, u redu, ajde, sad, ja se ću sad doći i ja ću se našminkati, upevati sve ono kompletno za predstavu i ako ne dođe kolegica, ja ću izaći i ja ću da otpanem se. A šta će biti ako ona dođe? Ništa, kaže, onda skidate šminku i sve idete kući. Ja to nisam sebe mogla da zamislim u takvoj jednoj ulozi, da ja to uradim. Eto, To je toliko bilo van mene i nekog moga ja, nekog ega koji je valjda jak, toliko, šta ja znam. I sami ste vi, ako ja sam tek drugu godinu u angažmanu, mislim, za mene je toliko bilo veliko da sam dobila Beogradsku operu i upravo sam se bila udala godinu dana pre toga za Beograđana i bilo je sad ko će gde da živi, da li ću on doći u Sarajevo, da li ću ja doći u Beograd. I sve mi se savršeno to namestilo i sad ja tek drugu godinu u angažmanu i to solista, sve Bog zna kako, i dobila takve uloge i sve, i sad odjednom ja odbijam da pevam, mislim, nešto straže, i to takvu jednu predstavu, mislim, što, znate ono, mislim, to je rizik bio veliki, da me odme najure i dođe. I šta se desi onda? Da je toliki bio i aplauz i došla je kolegica i divno je prošla predstava i onda sam bila, nisam normalno ni bila u operi ni ništa. Ja sam ostala dosljedna, a onda sam došla na normu i bila sam na normi i oduševila se. Normalno je imao tad 57 godina, ali je pevao sjajno i bio veliki uspjeh. I kolegica Bakočević, čija je to životna uloga. I onda sutradan ujutro poslije te norme zove me direkcija opere i kaže, kažete Dragićke, kaže, sutra imate vašu predstavu u hotelu. Kako, molim? Pa evo, kaže, na zahtjev silne publike ovoga onoga, maestro Del Monaco je pristao da peva sutra još jednog, da doda još jednog hotela. Evo, imat ćete šta. Zamislite, mislim, a ja sam odbila, stisla sam pet. Da, to je interesantno jer ste važili upravo za jednog revolucionara i 77. godine ste odbili, možda čak i to bilo i ranije, vi ćete to bolje znati, da pevate više na srpskom, prepeve, dobivši neke koji su bili jako loši i tako se u stvari izborili za ono što jeste, opera treba da se peva na u originalu. Pa nisu džabe kompozitori tako napisali muziku prema svom tekstu, a ne prema našem tekstu. To je bilo, mislim. Nekako vas je uvek ste bili da pokrenete jednu priču i nikad vas nije bilo strah da stanete iza onoga što misli, pa ste zato i dobili ovaj naziv kasnije, Primadona bez pardona. Od najmanje nogu ja sam ispravljala neke krive drine. Meni kaže sestra od strica, koja je dosta starija od mene, i se kaže, pa ja ne znam da li si imala 3 godine, kaže, kad si ti bratu, starijemom bratu Radomiru, kad sam ja govorila, jel da mama nema pravo da nas bije? Znači, svi sa 3 godine ja to, mislim, neko pravo svoje ganjam, mama nema pravo da nas bije. Eto, to je takva sam. Da, angažmani su počeli poslije toga u inostranstvu. Interesantno je da su i velike nagrade stizale upravo iz inostranstva za, recimo, Maršenku. Janufu, naravno. I da je nekako se potvrdilo na vama da niko nije prorok u svom selu, nego da to uvek biva negde sa strane, a da se mi posle toga kitimo tim prorokom. Ne znam, ja u onoj našoj Jugoslaviji gde sam najviše toga ostvarila stvarno i svake godine sam imala neku premijeru i držala ovde, što kažu, repertoar, tamo vamo i pevala vani i sve,
7 puta sam bila predlagana za oktobarsku nagradu, nikad nisam dobila. Ne znam, jedno 3 puta republičku, 7. julsku, onu tadašnju ništa. O nagradi javno je ni bilo govori. Tako da nisam ništa dobila. Onda je počelo s one 90. i onaj užas i sve. I onda mi je baš nekako bilo skoro i drago, to sam me uplakivala svaki put tih 7 puta i to sve. Ali poslije mi je bilo drago, ako bolje da me pitaju zašto nisam dobila, nego zašto sam dobila nagradu neku. I nisam ništa dobila. E onda po tekst tu sad pred neku godinu, kad je došlo oko penzije, odjednom su počele nagrade, da nisam mogla prosto jedna za drugom. Nekako mi je najdraže i najviše cenim Vukova nagrada, to je zaista nešto izuzetno za mene. A, s obzirom da ste prosvetitelji vi u nekom... Pa, apsolutno. A onda, recimo... Pa svaka na svoj način. Onda udruženje ovih muzičkih i baletskih pedagoga, isto za životno delo, isto znači da sam uspešan pedagog, znači da sam iznedrila, kako se sad kaže, iznedrila silne te pevače, oni se bave zaista time zašto su se pripremali. To je divno i nastavljaš se konačno na najlepši mogući način. Premda imam, ja obezbedila sam ko će mene. Ko mene već nasleđuje, a onda, onda recimo i ta plaketa Narodnog pozorišta moje matične kuće u kojoj sam 21 sezonu, baš onako, mislim da sam jedno 6 puta dobila godišnje nagrade za najbolje interpretacije u protekloj godini i tako, to je, mislim, ja to jako cenim i ponosna sam na to i tako. 2006. znači to nagrada za životno delo koja je to došla kao kruna. Da. Ona tog cele neke potvrde, ali kažem, potvrde... Sad više ne imam šta dobiti, sad sam ovako čišćar, sad radim onako za sabo, za dole. A i pre sam radila zato što mi se to sviđa i sve i nisam ni očekivala neke, ne znam, neka priznanja i sve, ali došlo je sve na svoje, dođe sve na svoje, kad tad. Ne treba ljudi da nešto očajavaju i da se opuštaju i prepuštaju šta ja znam ili da nešto na silu rade ili da se nešto prodaju na neki način. Ti samo radi svoj posao najbolje što možeš, a priznanje će sigurno kad ta doći. Sigurno. Zašto niste ostali u inostranstvu? Imali ste prilike da... Da, i velike mnogo. Ponude... Mm-hmm. Za zaista svetski... Ne mogu ja da živim vani, nikako. Moj maksimum bio, mislim, recimo kad imam 6 nedelja, kako ovih kažu, švabe, Nemci kažu, sechs Wochen proben Zeit, to probno vreme za premijeru kad spremate 6 nedelja, recimo, to je maksimum. Prve 2 nedelje, zaradim se pa malo se i zaboravim, pa ne znam, druge 2 nedelje. Poslije već depresija, poslije već, mislim, do samoubistva, ostaviš kod kuće malo dete, velika cena se plaća, ta samoća po tim hotelima i sve, svi mi neke ručne radove radimo, i tako, mislim, daleko od kuće, ja nisam mogla negde gde nije moje neko i govorno područje gdje nisam ušuškana, premda nije ni Beograd, nisam ni ovdje rođena, nemam neke svoje školske ovdje silne drugarice, ne, ali ovo je moja zemlja, ovo je moj narod i ja sam mogla, cela naša generacija je mogla tako da funkcioniše i funkcionisala je. I moje starije kolegice i gospođa Bakočević i Stojanović i sve, isto su tako. Mi smo bile stalnom angažmanu u svojoj matičnoj kući, odemo, otpevamo i vratimo se svojoj kući. E sad, ova generacija cela od 90. nažalost nisu mogli zbog ovog embarga, nisu mogli prvo ni da putuju, ni, mislim, strašno, žao mi je, jer ja kad sam mog sina pitala, koji je u 18. godini otišao vani, i kad sam ga pitala da li ima krize nostalgične i tako, kako da ne, i onda sam vlastitog sina pitala kako se vadi iz toga i kako... Pa jednostavno, i to je sa 18 godina shvatio i rekao mi, baš sam bila prijatno iznenađena. Kaže, ne, ja jednostavno, kaže, shvatim da ću jednom u životu imati 18 godina i biti mlad i perspektivan. Jednom u životu. I niko mi neće biti kriv što nisam to iskoristio. Neću moći da se vadim, kod nas je bio rat, pa ne znam, je bilo ovo, pa je bio embargo, pa je... Ne. Ja moram da iskoristim svoje 5 minuta, jer ovo nije profesija koja traje. Ovo ima ograničeno trajanje, a pogotovo što su se sad jako u našoj branši, jako su se pomerile granice. Sad već sa 25 godina, ako dođeš menažeru i nemaš jedno 3 uloge spremne za već nisi ni interesantan. Do 30. to si već mator pevač. A
kod nas da ne pričam, u 35. godini već se još se misle da li da uzme ovu ulogu ili onu ulogu, da li ovo ono, da nije prerano ovo ono. Ja sam sa 24 godine eto tu životnu ulogu otpevala i Bogu hvala i dan danas pevam i pevam ovom koncerte recimo sa mojom decom i tako i onda nam je lepo na kraju naš zaštitni znak tako, na Santa Luciju pevamo zajedno i svima nam je lepo i tako. Sad smo u Dubrovniku, sad sam bila skoro i to sam držala, bio je seminar već 14. godinu Sarajlije vodi i veoma mi je drago da su me se setili i da su me pozvali i za solo pevanje sam čula i neka ogovaranja, malo su mi zamjerili što sam se eksponirala humanitarno onako za Republiku Srpsku, za vreme rata jeste i međutim, eto sad su se malo promenila, sad Bogu hvala, smirili su se duhovi i oni su me zvali, ja sam se rado odazvala i predivno je bilo. Nedelju dana smo bili svi, jedno 300 učesnika kompletno, u jednom predivnom hotelu na Lapadu, tamo smo jeli, pili, predavali, pevali, spavali, plesali. Vaša životna uloga, jel biste mogli da kažete koja je, s obzirom da ste u onom svom odradili, odnosno To je ono ako kad pitate majku koje dete najviše. Ali tu negde, mislim, mrtva trka recimo između, naravno, Jenufete moje. Tu sam se nekako vezala patološki prosto za tu ulogu. A i donela mi je najviše. Što ste imali životnu priču koja vas je na neki način... Jenufa. Jenufa je strašna jedna drama. Strašna jedna drama, ali nekako sam ja tu, baš tu dubinu osetila to. Još se za te češke opere i tu Marženku ispalo, da sam jedina strankinja koja je ikad dobila tu prvu nagradu kao najbolja Marženka. Nikad to osim Čehinja nisam dobila. A ova Jenufa onda me vinula baš, eto, recimo, premijeru da radim u Rimskoj operi, pa me dovela u Štac operu u Beču. To je moj bio životni san da pevam u Bečkoj operi. Valjda što smo bili nekad možda davno pod Austro-Ugarskom, Banja Luka, pa Bečka opera je za mene bila ovako san snova i to sam ostavila i to da uđem na velika vrata sa velikom ulogom, glavnom, naslovnom i tako. Pa onda premijeru sam radila i ne znam koliko desetak predstava u Salzburgu, u Festspielhausu, to je isto prestižna dvorana festivalska, pa u Minhenu, pa po cijeloj normalno već Čehoslovačkoj tadašnjoj i sve. Onaj narodni divadlo, predivni, mislim sve i sa prodanom nevestom također, kao Marženka i tako. Mnogo je bilo lepo, stvarno je lepo. A od ovog klasičnog repertoara, tu sam se najviše nekako, mislim, istakla, a i meni je najbliži daleko Puccini iznad svih. Puccini u odnosu na Verdija, recimo. Mnogo su mi bliži i likovi su toliko ženski, toliko... emotivnog naboja, toliko nam je dao šanse, jednu lepezu celu raspoloženja, a i glasovno, sve što imate ili nemate možete da, sve da pokažete šta imate i šta nemate. Tako da ne znam da mi je draža Toska ili Mimi ili Madame Butterfly, tu sam se isto identifikovala, premda sam velika plava žena, a ona je mala crna Japanka, ali ja sam to tako doživjela. A i publika isto, evo i dan danas srećem neke fanove koji kažu, eto kao, plakali su kad sam pevala Butterfly. Ne znam koliko puta su dolazili, eto, da slušaju. I to mi je drago i sad ovako čuti. Ima ih još živi koji su... Nekako stigu smo do kraja. Mnogo toga nismo rekli. Ma kako je? Ipak je to zaista izuzetno bogata karijera od više od 4 decenije. Pa ja kažem, gde smo mi sad ovde stali, neko će sledeće nedelje da sedi ovde, to može da bude i vaš sin Nikola koji nastavlja, ide vašim stopama. Tako da možemo ovu priču da nastavimo. Pa eto, vidite, na najljepši način. Tako prilike ide. Hvala vam najljepše. Hvala i vama što ste me pozvali. Hvala vam. Poštovani gledaci, za kraj, ostaje mi da vam kažem ono što vam uvek kažem, a to je doviđenje. Thank you.